Takže jste z Ruši? Ne. To já jsem ukrajel. Aha, gotové. Rád u pekary. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas nastavljamo serijal poznatih mesta u Beogradu. Za današnji dan ili za današnju emisiju sam izabrao da moja žena ide malo brže kako bi mogao malo lepše da pričam, ali ona se boji da ne padne. Uglavnom, šalu na stranu, danas idemo po pekarama. Prva destinacija nam je najstarija pekara u Beogradu, to je pekara Aleksić, ako se ne varam, 1885. je godine otvoreno. Tako da idemo da vidimo šta se dešava. Ostanite uz video. Dobar dan. Poštovanje. Šta bi mogu da uzem kod vas da je onako reprezentativno, ako nije problem? Pizza. Pizza? Može pizza. Parče ili kako ide? Ima parče, ali... A šta imate od pizza? Ima capricciosa, margarita, trenutno kulen treba da se napravi. Šta je najtoplije, najsvežije? Sad izašli. Može. Za ovdje ima? Po, još ću odmah. Di treba, tamo platim, a? 210. Evo. Ovako. Blagodarimo. Možda neki pribor nešto. Ne, treba ništa. Rukama ću. U suštini, eto, najstarija pekara u Beogradu, preporučili su picu da se uzme. Znači, ni burek, ni nikako pecivo, nego pizza. Što se tiče pice, 210 dinara je cena, ali da imam kakav je ukus. Susama ima i od gore i sa strane. Sir lep. Paradajz nije napadan. Pečuraka ima, maslinka jedna ima. S obzirom da je pekara, pizza je super. Lepo dole hrskavo testo. Nije teško. Malo je začuđujuće što je preporuka pizza. Možda sam očekivao neki, da kažeš, tradicionalniji pristup ili nešto, ali prosto opredelili se za ovo, tako da nema zamerke, pizza je odlična. Cena je super, količina je super, tako da nastavljamo dalje. Svako dobro, pozdrav. U suštini to je to. Sljedeća destinacija, pekara Ljupče, idemo na burek. Tako da ostanite uz video. Ajmo, ženo. Posle kažu, Sremac ne šeta i nije aktivan. Vidi po Beogradu, brate, gore dole se šetam, ne koristim automobil. Trebalo bi da ode pekara. Jest. Samostalna zanatska radnja pekara. Ovdje smo isključio po vašoj preporuci. Kaže da je ovdje jedan od najboljih bureka sa sirom u Beogradu. Kao što i sami znate, ja nisam neki fan mesa, tako da je ovo pravo mjesto za mene. A vidjet ćemo šta se dešava. S obzirom na gužu i sve, ne treba bude loše. Baš gužu. Ja sam prvi na redu. Dobar dan. Evo moje peći čoper. 300 sa sirom i jogurt. Pekarski može. 273. Koliko? 273. Evo ga ovako, 300. Koliko sam ga razumio, desno ovdje, a? A ovo evo ga, 100. S golubovima. U suštini 300 grama bureka i jogurt, 270 dinara. Onako, iznenađujuće lepa cena. Tako da vidimo šta se dešava. Kao što sam rekao, ovo je po preporuci, kažu jedan od najboljih bureka u Beogradu, sa sirom naravno. Vruć. Korice lepo hrskaju. Good
Po siru se vidi da je pravi. Osjeti se da je punomastan. Odličan burek. Dalje najbolji? Ne znam. Tek smo krenuli, ostaje nam još dve lokacije. Ali ovdje nema greške. Ja, ptica je došla pred tebi. Šta mi ću tjez bureka, a? Tico, neće. Hoće. O, jao, vidio. Ajde još bacim malo njim. Nešto suvo. U suštini to je to. Burek je odličan. Idemo u Trpković, ako se ne varamo, da se prošetamo malo, da se ovo slegne. Tako da ostanite uz video i nadam se da uživate. Beograde, Beograde, ajmo na crveno, ženo. Pa vidim ja kako drugi ljudi, tako i ja, tako šta. Ona me ko džoging, imamo 2 km do Trpkovića. Kaže žena peške. Ajmo peške. Ču kupit nešto popijemo, a? Pa te, ali ti radiš, na poslu si, razumeš? Pa snimi ovako izbliza, pa viš. Razumeš, malo detalje da uvatimo. Vlog u Beogradu, a-a. Došli Nemci, došli Sremci. Kucku, kucku. Nadam se da uživate do sada ovim, da kažemo, fast foodovima ili ti pekarama. Pošto su pekare preteča fast foodova, ranije ljudi nisu hteli da peku hleb kući, pa su ovi počeli da peku u pekarama, pa su počeli da dodaju razne kifle, gluposti, peciva i na kraju burek i ostale stvari, pa se to posle raširilo na fast food i svašta nešto. Tako da obilazimo kultna mesta, kultne pekare i tražimo najbolji burek. Nisam hteo da izostavim najstariju pekaru u Beogradu, a da obiđem 3 pekare, tako da eto, svakako nastavljamo dalje uz breg. Šta snimaš? Pauza? Pa mogu uzbrdo, kod nas u Sremu nema, kod nas sve ravno. Tako da, piš pauza i malo se popije kisele, pa nastavljamo kad Trpković. Pekara Trpković, ženo, izgleda smo stigli. Popili smo se na breg. Dobar dan. Hvala. Hvala lepo. Pecivo dalje, izvolite. 200 sir i 200 šunka sir. Za ovdje? Za ovdje. Ne, to samo ja jedem, a žena jede slatko. 524. Evo, izvolite. Što se tiče same cene, 200 grama sa sirom, 128, sa šunkom, kačkavaljom, 200 i 3 leće 200. Ukupno 524. Ovdje smo uzeli i legendarni šunka sir koji ste vi preporučili i običan sir. Ajde, imam šta se dešava. Boga mi sir izuva. Zlatna korica kao i tamo. Doduše sir je malo drugačiji. Mogu neći da je sir ukusniji ovdje. Top. Ovaj mi je za nijansu bolje od ljupčeta. Ajde imamo šunka sir. Odnosno šunka kačkavalj.
Šunkarice dosta, maslan zbog sira, razvlači se. Ukusno, baš ukusno. On je čak i skuplji od običnog, ako se ne ravno. Da. 200 grama šunka kačkavalje, 196 dinara. Ja bih ostao na siru. Ovo je stvarno preukusan šunka kačkavalje, ali za mene je sir pobednik. Bravo. Jogurt nisam uzal. Nastavljamo dalje. Ženo, hoćeš ti tri leće ješ ili burek? A je. E, što se tiče Trpkovića, gotovo. Idemo dalje. Sljedeća stanica, Petrović. U suštini, meni je kod Trpkovića bilo bolje nego kod Ljupčeta, ali to su sve nijanse. Prosto, i jedan i drugi burek je jako kvalitetan, sir je odličan, punomastan, same kore su lepe, tanke, hrskave, lepo, idealno pečeno, na oba mesta smo dobili jako vruće bureke, tako da je sve sveže, dosta ljudi i kod jednog i kod drugog, tako da su prosto i nijanse i stvar ukusa. Svakako je za preporuku jedan i drugi, ali eto, meni je malo Trpković bolji. Idemo da vidimo šta se dešava kod Petrovića, tako da ostanite uz video. Nije to to. Uglavnom nastavljamo dalje, evo nas na Novom Beogradu ili ti Zemunu, ne znam tačno gde, ispred pekare Petrović. Tako da vidimo šta se dešava ovde. Dobar dan. Može mjesto. Koliko želiš? Boljše. Ok, ok. Ovde nosiš? Tri. Tri puta. Pa li ste iz Rusi? Da. Hoći prijatno. Ja sam Ukrajinka. Aha, gotovo je. Rat u pekari. Da trebaš nešto? Njep. Sa sirom jedan. Ovde nosite? Ovde. I jogurt jedan. Pekarski. Vidi ovo smakom, čoveče. I daćete ovo sa makom jednom. I šta je ovo drugo, levo s jabukom? Ne, ovo je orah, ovo je mak. Može i orah i mak i zaponete, ako nije problem. Evo, hvala. Ti sam dobio pribor, tako i rukama. Što se tiče same cene... Gdje dole? Aha. Nisam se snašao. Neko, neko. E, hvala puno. Pomoć prijatelja, ej. Što se tiče bureka i same cene, da vidimo šta se dešava. Kaže, jogurt je 50, baklave, dve smo uzeli 440, a što se tiče bureka, 228, 380 grama. To je kilogram 600 dinara. Što se tiče cene, mislim da je ovo najjeftiniji do sada. Ajde, što se tiče ukusa. Sir, na prvi pogled onako deluje malo sulje, ali da vidimo. Thank you.
Nije vruć, vruć, ali svež. Mislim da možete primijetiti, malo korice su deblje. Ukusno je, lepo je. S obzirom da sam probao već dva danas, ovo mi je treći. Od sva tri, zbog debljine kora i sve, bi ovaj stavio na treće mjesto. Što se tiče cene, mislim da je najjeftiniji. Ukusan, lep, nema greške. Ako bi morao da biram kao što biram, ovaj bi stavio na treće mjesto. Ništa ne beži daleko od ukusa. Malo je manje masniji. Kore su deblje. Ali je, na primjer, cena manja. Ali svakako ovo što nije loše. Čak šta više, odlično je. Vidimo. Zlatno. Lepo. Neki konačan utisak. Odličan burek. Palac gore. Pekara Petrović. Što se tiče svega, vidite sami, lep, kvalitetan burek, zlatna korica, lep sir. Malo je manje mastan nego prva dva, ali što se tiče svega, malo su deblje kore, kao što kažem. Prosto, eto, to su neki minimalni detalji koje sam ja primetio između sva tri bureka. U prva dva bureka su onako dosta tanje kore, ovdje su male deblje. I sam ukus je približan svuda, na sva tri mjesta. Ja sam obišao, na vama je da presudite, na vama je da kažete vaš konačan utisak, da li ste bili, da li ste jeli, da li ste probali, kako vam se čini. Što se mene tiče, ovo je broj 3. Trpković je broj 1, a broj 2 je kod... Zaboravio sam pekaru kako se zove, ali uglavnom napisat ću ovdje. Što se tiče svega, nadam se da ste uživali. Ja sam se danas našetao, boga mi, momački. Koliko smo rekli, ženo, 6000 koraka, a? Da, žrtvujem se za burek i za vas i za kontent. Tako da, ostanite uz kanal, stavite like, stavite subscribe, ako želite još ovakvih snimaka, prosto krenuli smo po Beogradu, da vidimo šta se dešava i odlazimo po najpoznatijim mestima i da kažemo neko naše subjektivno mišljenje. Za današnji video je bilo 4 pekare, od te 4 pekare 3 bureka, sva 3 su vrhunska, sva 3 su po preporuci, tako da nije na meni nešto da sudim, nego eto čisto kažem redni broj koji mi šta na kažeš najviše legao i koji mi se najviše svideo. Svakako, meni je bilo lepo, lepo sam se najeo, lepo sam se da kažeš omastio, tako da ostanite vi uz video i uz kanal i uz nas i uz svašta nešto i vidimo se u nekim narednim emisijama. Ćao!